to zove sad u sred bela jutra, bože. Halo, dobar dan. Dobar dan, dečače. Da li možete da mi prodate jednu kartu za 18 golda? Čekam vas ispred broda. Hvala. Ne, hvala vama. Hvala. Doviđenja. Prijetno. Da uzmem moje Air Max patike koje sam juče kupio u Bigu i da uzmem svoje spasilačko delo i sve što mi je potrebno. Ostavio me već gold tu čovek, hvala mu. Valjda me čeka u brodu, a do tada mogu da uzmem ove vode i jednu već da popijem. Mogu bi da krenem na put, da osim samo ovu čašu vode i da namestim lepo da mi se to ne polomi čaša. I onda lepo da krenem na put. Srećno mi bilo da vidim samo da li me tu čeka čovek moj, kojeg trebam da vozim. Da, tu me čeka, solidno, solidno. No da vas pitam čoveče, da li vam se sviđaju moje Air Max patike? Video sam ih iz daleka, možemo krenuti na put. Možemo naravno krenuti na put, ajmo. I tako je Miloš otplovio zajedno sa čovekom na put. Nadam se da će se lepo provesti do tamo. Ako ne sretne neko čudovište koje je bilo na vestima. Vi, dobri čoveče, ostanite tu. Ja idem da vidim kakva je ova krv, odakle vodi. Ja mislim tamo desno da dovodi, a odavde je nosilo nekog čoveka, sigurno. Samo da vidimo da li ima neka koliba, ako ima, to je kraj za nas. Ono je neka koliba. Vidim iz daleka neku kolibu, ljudi. Aj, već je creepy. Ne mogu da verujem ako se nešto dogodi sada. Da li da uđem ili ne? Ne znam. Ući ću. Ne brinite se, ući ću. 3, 2, 1. Kakva je to kosturska glava, ljudi. Nek mu Bog dušu oprosti. Kostur smrti. Nastavit će se.